Super Radio predstavlja. Neko mora donese kamenčiće, školjke, možda malo morske vode ili peska, neko tek fotografije, lepe uspomene, a naša gošća Marija Jovanović ima drugačije navike, koliko sam shvatila, nije reč o usamljenom slučaju. Marija, dobro jutro. Dobro jutro. Marija, ti si se iz Sutomora, gde često letuješ s obzirom da imaš vikendicu tamo, tako, koliko sam shvatila, ti si se iz Sutomora ove godine vratila sa, ne sa nekim suvenirom, nego zapravo sa još jednim članom posebno vaše. Da, sa psom. Zašto je taj pas došao ovdje? Kako si uspela da ga prevedeš preko granice? To mi nije jasno. Ima puno pasa tamo, lutalica generalno, ali posebno kod njega je bilo to što je bio sav u ranama, dosta dlake mu je falilo, bio je krvav, svi su ga terali, nisu hteli da ga hrane, i baš bilo mi ga jako žao, bilo mi je jasno da ima demodikozu i da treba da se leči, i to je u stvari razlog zbog kog sam ga dovela ovde, da bi ga udomila kad bude izlečen. Međutim, ovde sam u stanu i problem je bio to što nije mogu da nauči da vrši nuždu napolju isključivo, i onda smo ga vodili kod veterinara i snimak je pokazao da ima dva puščena zrna, neko je pucao na njega iz puške, u karličnom delu ima dva puščena zrna, i to je verovatno oštetilo nešto unutra da on jednostavno ne može da vrši kontrolu kod vršenja nužde, tako da je završio u azilu na kraju posle lečenja. Trenutno je tamo u boksu, živi sa jednom ženkom, dobar je pas, nije agresivan, voli da se mazi, da se igra, i sad mu tražim dom ovde u nekom dvorištu, ali da nije na lancu nikako, znači da bude dobro ograđeno dvorište i da uživa, pošto je stvarno zaslužio svašta je prošao. Marija, ja sam videla slike Lensa, kako se zove, ili to ime koje si ti njemu dala? Se on odaziva na to ime? Da, ja sam mu dala ime Lens. Ili se nije navikao na... I se on odaziva na to ime ili se ne odaziva? Jel reaguje na to ime? Jel ga prihvatio s obzirom da ga, da ne kažem, pod stare dana, ali malo kasnije dobio? Pa reaguje, znači kad ga pozovem, a da generalno on reaguje na mene, oduševi se kad me vidi, zna da ću da ga izvedem iz boksa svaki put, svake nedelje kad odem u azil, ali reaguje kad ga pozovem, da. Ono što je meni interesantno, slike koje postoje, on je sad zaista jedan prelep pas, baš lep pas. Jeste. Ja sam rekla veliki, a ti kažeš da je za tebe veliki, nešto drugo. Dakle, pas srednje veličine je zaista lepe konstitucije, onako, rekli bi si idealan pas, ali njegove slike pre nego što je doveden ovde i pre nego što je završeno lečenje izgledaju prilično onako, da tako kažem, jezivo za neke ljude. Kako ti to pričaš, ti si shvatila o kojoj bolesti je reč i šta je trebalo da učiniš? Obično ljudi možda se plaši da će se oni razboleti ili već kako kad vidi tako psa. Pa liči na šugu u suštini, jako je slično, ali razlika između demodikoze i šuge je to što je šuga zarazna, demodikoza nije zarazna. A kako ti znaš da li je zarazna ili nije zarazna? Pa dugogodišnje iskustvo, recimo. Naprimer, prosto ako izgleda isto, kako znaš da to nije ta bolest? Pa nije baš isto, mislim, sad ne mogu ovde da pokažem fotografije, ali ja sam gledala to, tako da nije skroz isto, razlikuje se, ne znam baš da objasnim, sad mogli bi ljudi da izgooglaju ako ih interesuje. Da, ovako, Lens je iz Sutomora prevalio, Bog me, dalek put, došao kolima. Da. Kako je prešao granicu? Švercovan je. Aha.
Dobro, i došao je u Niš ovde, ti si ga prihvatila, oporavila, učinila da on izgleda ovako lepo, nažalost nije mogao da ostane kod tebe u stanu, niti da. Može da, da se čuva u stanu zbog ovog što si rekla. Da. On je, gde je sada smešten, u kom azilu? On je u azilu ovaj, kod Novog groblja, put za Donje Vlase. Dobro, i on tebe viđa jednom nedeljno, tako? Da, ja nedeljom idem u azil. Zašto, zašto neko od udruženja koje se inače bavi udomljavanjem pasa ne može da reaguje u ovom slučaju? Pa stvari u tome što udruženja sa kojima mi sarađujemo udomljavaju pse, znači kao članove porodice za unutra, znači za život unutra, a s obzirom na to da on ne može da kontroliše vršenje nužde, on ne može da živi unutra, nego mora da bude u dvorištu i zbog toga oni ne mogu da mu nađu dom. I onda ja pokušavam ovde, znači nešto, jer stvarno ne želim da provede život u azilu, stvarno je divan pas. Zaslužuje lep dom. Možeš nešto nam kažeš o njemu? Pa, veso je, voli da se igra, voli da se mazi, dobar je sa drugim psima. Neka ženka bi mu dobro došla da se igraju, pošto već deli boks u azilu sa jednom ženkom. Dobar je sa njom. Čak dok je bio u Sutomoru na ulici, gledala sam, prolazio je pored mačke, nije reagovao uopšte, znači na mačku. Znači, niti je prišao, niti je ono jurio, niti ništa, tako da mislim da bi mogao i sa mačkom da živi, ono, da ne bi bio nikakav problem. Sa ljudima je super, znači, tako. Da, mogu da se zove Dobrica umesto Lenz. Možda bilo. Marija, tebi nije prvi put da, da udomiš neko kuće i to baš iz Sutomora. Nije prvi put da donosiš... Nije, ovo je drugi pas kog sam ja dovela iz Sutomora. Pre par godina isto na letovanju upoznala sam jednu kuju koja je isto tako bila u ranama i sva jadna. I nju sam dovela, ona je izlečena i udomljena je u Austriji srećno i uživa u životu. Kao neka pepeljuga, njoj se stvarno ostvario, jel? Da. Stan svakog psa, verovatno. Da, da. Koliko su ljudi iz inostranstva zainteresovani da, da udome pse? Je li to bila slučajnost da je ona završila u Austriji ili... Pa, generalno, znači, psi iz azila se udomljavaju u inostranstvu, znači mi imamo organizacije sa kojima sarađujemo, koje nama rade udomljavanja i oni tamo traže, znači stvarno ono, kontrolišu ljude, proveravaju, znači nije ono da tek tako daju psa, baš vode računa da psi odu u dobar dom, tako da, mislim, po toj vezi je ona otišla. Kada bi se neko odlučio ko ima veliko dvorište, koje je dobro ograđeno, šta je potrebno Lensu? Koja to porodica treba da prepozna sebe kao potencijalne buduće vlasnike? Pa porodica koja voli pse, naravno. To kao prvo... Ali možda neka porodica nikad nije imala psa? Je li to uslov da, da bude? Pa ne, nije uslov. Mislim, samo ono, da dobro vode računa o njemu. Znači... Koliko je zaista teško, pošto ti znam da imaš psa kog čuvaš 15 godina i prosto si preuzela odgovornost u tom trenutku, ti živiš u stanu i tako dalje. Prosto je, mislim da, da se mnogo više kompromise pravi na taj način. Šta ako neka porodica prosto nikad do sad nije imala ljubimca, eto, dete izrazilo želju da ima psa? Šta je ono što oni mogu da očekuju od usvajanja Lenca? Kakve su to odgovornosti za njih? Pa, generalno, ono, mislim, da mu poklone pažnju, naravno, svako traži pažnju, da ga hrane redovno, vakcinišu, on je sad trenutno vakcinisan, znači, protiv zaraznih bolesti i protiv besnila i čipovan je i očišćen od parazita, sve, to treba jednom godišnje, znači, ide vakcina protiv besnila, jednom godišnje ide vakcina protiv zaraznih bolesti, da se igraju sa njim, da ga vole, znači to je ono najbitnije i naravno nikako da ga ne vezuju, znači lanac ne dolazi u obzir, ono uopšte. A zašto insistiraš, inače se insistira na tome da se kuce ne vezuju ili već kako, znači mislim postoji možda neka pravila pa, inače... za poštare, mislim postoji kazna sad neka propisana da ne može da uđe, mislim u dvorište ili već kako poštar ako nije vezan pas ili već kako.
Pa prosto nema razloga, mislim, meni je žalosno da život provede pas na lancu, ali generalno ne postoji potreba, razumem, recimo da je pas agresivan, i da ono prosto mora, mada i tu postoje neki kompromisi, znači ne bi morao da bude sve vreme, može kad dolazi neko da se veže trenutno, i tome slično, zavisi sve, ali definitivno, ono, mislim, ne bih volila, nisam ga dovela i sluto mora da bi živeo na lancu, znači to sigurno. Kako on sad živi u azilu? Pa on sad živi u boksu u azilu, znači... Sve vreme u boksu? Sve vreme koliko u boksu, osim... Koliko je to široko, veliko? Jao, lagala bih, stvarno ne znam, Pa mislim, ne tačno, otprilike. Pa možda nekih 15 kvadrata, tako. Dakle, on i još jedna? Još jedna ženka, da. Još jedna ženka. Lens je inače mužjaka, tako? Da, Lens je mužjak. Ako neko želi da usvoji Lensa, da ima jednu divnu, simpatičnu kucu koju možete da vidite, uskoro ćete vidjeti na sajtu Super Radija, a i na našoj Facebook stranici. Za sada možete da vidite ovog trenutka, ukoliko slušate ovaj razgovor, Marija Jovanović će sa onom kukicom gore. Da. Marija Jovanović. Dakle, možete da vidite kako izgleda Lens. Možete vidjeti i na sajtu životinje.rs kako je nekad izgledao, kako danas prelepo izgleda Lens, ukoliko ste vi baš voljni da ga primite u svoj dom, koji imate veliko lepo dvorište i koje je dobro ograđeno, možete da, na koji način dođete do Lensa, kako da nađu tebe? Pa mogu da se jave meni. Može i preko Facebooka? Može i preko Facebooka, može i preko telefona. Hoću da kažem broj telefona, to 062-97, tako? 062-97-89-219. Ponovit ćemo i na kraju ovog razgovora, ako želite da nađete papirić, olovku, možete uslovno pozoviti Super Radio 018-4287-593, je naš broj telefona, dakle 062-97-89-219. Marija, ja se nadam da će Lens naći svoj dom. Kaži mi, kako reaguje tvoje okruženje, članovi tvoje familije, na to što ti svako malo donosiš, nije to prvi put, izađeš u grad jednom posle ne znam koliko vremena i dovedeš psa kuć. Pa generalno nisu oduševljeni, ali navikli su, mislim, za sve ove godine. Prosto morali su da naviknu. Da, dobro, prije vaspitavanje. Da. Hvala ti na ovom gostovanju. Hvala ti što si popela od... Mislim, ti se stvarno namučila da dođeš do nas. Ona je išla pešaka do 8 sprata i ustanovila da tu nema samo 8 spratova. Ima nego više. Ima više, ima među spratova. Otkrila je to mnogo više, tako da ću ja preferirati lift i u nastavku mog penjenja. Hvala ti na ovom gostovanju i ako Lens bude uskoro našo dom, možda baš danas, želimo to prvi da saznamo. Saznat ćete sigurno. A potrudit ćemo se da pomognemo koliko možemo da... možda ne ode do Austrije, može da se zadrži i ovde, taman ćete moći da se vidite povremeno. Bilo bi lepo, ali zašto ne i da ode, bilo bi baš impresivno, od Sutomora pa čak negde tako, gde je možda lepše i bolje. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi. U 9:36 mogu da vam kažem da ako vas ne mrzi da računate, vi računajte, ako ne, onda ću ja sad na brzinu da vam kažem da nam je ostalo još 21 minut. Pridružite nam se. Info@superradio.rs.